Branka, sa naslovnice Playboya direktu Elitos. Tako. Recite mi, imate li trem? Ne, malo, ali sad ne. Pozitivna, ne, neka. Recite mi, bili ste u karantinu. Kako ste se proveli, kako vam je bilo, da li ste upoznali možda nekoga ko vam ne odgovara? Ne odgovara? Da. Pa nisam, mislim, bilo nam je super u karantinu, jako smo lepo se družili, mislim, svako svojim sobom, ali je bilo jako... Da. A sad dok ste čekali, ima li neko da vam se ne dopada na prvu, onako neko koji energetski se ostili, da prosto... Pa nisam nešto osjetila sada, verovatno ovaj ćemo to u Eliti. Jel da? Da, pa vidim neko... malo prođe vreme, moram da vidim tu karizmu. Vam se neko dopao, Branka? Ne, još. Stvarno? Ne, ovo je... Nisu vam zaklecala kola? Ne, još nije, nikom ja. Pomerio. Jao, ja. Šta treba da ima taj da bi pomerio Branku? Treba mu, znači, mislim, pa ne znam, znači mora da bude, da pokaže tu pažnju i ljubav, da pokaže ono da je džentlmen, da je... Vidjet ćemo. Recite mi... Ponašanje se. Hoćete li čutati, bio ste svađalica? Nisam svađalica, ali ću se braniti, znači. Jako sam tolerantna stvarno do besvesti, ali kad se ta djevolica probudi u meni, onda... A kad se budi ta djevolica? Pa baš ako bude... Dogorelo. Dogorelo, onda šta gori ste? Ali nisam svađala se zaista. Šta biste poručili budućim cimerima? Pa ništa, da budu ono što su, što jesu i da budu ono što jesu. Prosto da ne glume i da eto, ne bude puno tog svađa, nego da se lijepo družimo tamo i uživamo, nema i prelepo. I koliko sam sad videla... Jeste, prelepo, mi vam želimo svu sreću. Hvala. I hvala. Hvala vam.